Vuče, vuče, za pjeva jedno, ovaj. Kako ide vas za prosace? Evo, stani. Evo, cigara, evo. Vidi je. Evo. Ovo je nova bolja. Nemoj mu davat kad neće da pjeva. Ajde, prvo za pjeva. Vođe, vođe, vojko, nemoj zapakati, aj ja, stane kuvet pakovat. Ođe, vojko, nemoj zapakati, aj ja, stane kuvet pakovati. Oha! A ovo čobanima, kako bijaš ova prosaca, koliko imaš prosaca, kako ide ova pjesma, sa što je pjesma? Nemoj mala, nemoj pakat, a ja stane kuve pakovati. A mala moja, nemoj zapakati, a ja stane kuve pakovati. A kako ona digla nogu, kako ona pija, se zabravi onu skroz pjesmu? Digla nogu. Mala moja, ti ka nogu, ona misli ja ne mogu, ona misli hvala Bogu, sad sa kika koliko mogu. Oooo, bravo ti ga Vuče. Sad dobija. Ođe, Vojko, ko si, ko to vaca, koliko si, mala posača. Ajmo Crnogorsku. Ođe, Vojko, si, ko to vaca, koliko si, mala posača. A kako bijaš ona? Stani, provada. Ej, slušu. Poznaješ i Gligora Marinadu? O, što te ti zna? Ko? Tebe. Ko ja? Filipova žena. To je žena. Čija? To ja. A pa nije mi to snaka. Jež, žena. Je žena. Nećeš u životu smatiti se. Jesi vidio ti nju? Ne ja. Kako nisi letos? Že? Po tebe je bilo. Nije. Ona ti je pila majka. A ti je pjena majka. Pa slušao. Koliko je sati Vuče, ja ne ponijek sad. A reči jednom, daj ti kutiju cigara. Reči jednom. Koliko je sati, de? Koliko je? No, moj 8. 8. Viš, ja sam rekao da je neđe blizu. 17 do 10. Vako mi je rekao, ali ja. E? Nemoj, rekao ti je tvoj tata. E. Ako tu dođe ti sin. Čiji sin? Tvoj, ti. Dobro. Rekao mi, evo ti televizora, pa pitaj ga, pa ko... Evo će se pogoditi za taj televizor više. Oli ga uze sad? Neka ga. Oli ga ti ponijet? Ja budu Mi ćemo mu ga donijet. Donijet. E ti ćeš se... Hoće mu ga donijet ili podijet? Poniješi. A donijet? Doniješi. A slušao? Malo. Ako reče jedan put Gligor Marinada. Ne znam je to. Pa reci znaš, da. Evo ti kutija cigara. Kutija cigara, čak. Ne, ja ću mu dat. Gligor. Gligor Marinada. Ne znam ja to. Pa reci da... A Išo Patanović? Pristović i Postanović. Kako, stani, nisam čuo. Išo Patanović? Išo Postanović. Aj, zdravio. Aj, zdravo bio. Nagni. Jean-Claude Van Damme. Ne znam ja to. Jean-Claude Van Damme i evo ti kutija cigara. Drž. Ne mogu mu davat dok ne reče. Ne. Nek reče. Jean-Claude Van Damme. Debeli morski konj! Evo cigar odmah za debeli morski konj. Kava! Cigar. Nemamo više... Kuvamo i kafu odmah. Debeli morski konj! Tamano! Bravo ti ga, daj sad jedan cigar, nema druge. Daj kuti. Išo Patanović. Rekaj to, što je više, ajde, ne zajebaj. Nagni! Sipaj, nemoj da pretek nešto u tu bocu. Evo i sok, i cigari, i sve. Neka, svaki način, tako iz boce nagni, bravo ti ga. Odere je čitav.
Dobro je, bolje. Ne, ne, neka popije, ćeš izguca odmah to. Oderi još to malo. Polako. Popij, popij to, hajde. Čekaj da zapjeva sad jednu, sad će jednu novu da zapjeva. Mala moja digla nogu, gle sad ovo. Mala, mala moja, teka, teka nogu, ona, ona meše, ja ne mogu, mala, mala, teka, teka nogu, ona, ona meše, ja ne, ja ne mogu, aja, aja, ja mogu, pala, pala, pok, za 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 keka koko koko mogu. Aj nagni, živio. Aj živio. Neće moći sve. Može, ko? Ne može, kako je? E, Bogo, mi će se oženiti. Bobi je čitavu! Bogo, mi će se oženiti. Aj, i cijed je malo. I cijed je malo, ostalo je unutra. To vuče. To, pravi je vuk. Pravi si vuk. Daj mi onaj cigar da mu dam. Čekaj, išao Patanović još jednom da reče. Ajde, ući Patanović. Taman on. Ešto li si Patanović? Taman tako. Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme, ajde, nemaš gdje da ideš sad, gdje si? Gleda na sat, ima posla. Imam ja, o, kaj, te, o. Sve to treba. Če se pio tinoši, no? Bije kod nas. Kod nas. Pili smo vina i tebe čekali.